Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavije Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moja današnja gošća je profesorka dr. Kamila Alečković. Na početku emisije deđenje saučešće porodicama stradalim i u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu u nadi da se ovo neće nastaviti i da se neće ponoviti. Mila, dobar dan. Dobar dan. Ja se pridružujem tom saučešću, ne samo u ovoj školi koja je nekada bila i moja škola, Vladislav Ribnikar, tad se zvala Slobodan princip Seljo, a pre toga car Uroš, nego i ovoj drugoj, i ovim drugim žrtvama i drugim porodicama i ko zna dok li će to ići, svima izjavljamo saučešće. To je nužno, ali nedovoljno. Možda od toga i krenuti. Da li će to ići dalje? Pa, evo ovako je sad slučaj. Danas su me to isto neki novinari pitali. Vidite, u periodu adolescencije, a to je slučaj kad imate 13-14 godina, to je ta prava adolescencija, a produžena adolescencija je sve do 30. godine. Pa možda sad i do 40. kod muškog pola, jer je društvo obezglavljeno. Znači, u periodu adolescencije, bilo ove prave, bilo produžene, postoji identifikacija isključivo sa vršnjacima. Roditelji nisu autoritet, profesori nisu autoritet, nastavnici nisu, nije niko, samo vršnjaci. U toj identifikaciji sad sa tim vršnjacima, svi koji su u Srbiji, nažalost, sva deca, odnosno mladi ljudi koji imaju tu sociopatološku sliku, će se sad identifikovati identifikovati sa svojim vršnjakom ili sa imaginarnim vršnjakom i oni će sad da se pridružuju. Znači, sad možemo očekivati jedan talas projekcija pridruživanja. Zašto? Zato što takvih profila, nažalost, ima dosta i oni su u tom periodu, u tim godinama u kojima su identifikovani upravo sa svojim vršnjacima. I zato se sad identifikuju i zato sada imate, kako da kažem, imate na profilima, na Kosta KK profil, 30.000 lajkova ima Kosta Kralje. Sad ima 45, bit će još više. Znači, to je sada moda, identifikacija vršnjačka i dezinformacija. Odmah da kažem ovo treće. Za ovo treće su kriva medija. Medija su od početka, koliko sam ja videla, pokušala da dekulpabilizuju ubicu. Iako je to mlad dečak, ja moram da kažem da je on ubica. Medija su to radila tako što je prvo naznačeno da ima 14 godina, pa je onda spušteno na 13. Dobro, ako je rođen 2009. on ima 13 godina, to nam pokazuje matematika. Ali očigledno, čim je prva vest bila da ima 14 godina, očigledno da je reč o 2-3 meseca koji ga dele od te godine. Da, jul mesec. Jeste. E pa, ako je tako, ako je, mi znamo matematički da kad je iznad polovine, da gledamo sledeći broj, je tako? Znači, ako ima više od 6 meseci posle 13. godine, on bi trebalo bude računat kao da je 14 godina, je li tako? To formalno pravno ne može, ali psihološki može. Zato je i bilo rečeno da ima 14 godina, jer on faktički je već na toj strani. Dakle, medija dekulpabilizuju tako što sad spuštaju, sad javljaju da je manji kao da je mlađi. Ajde, dobro, to i nije faktički netačno, ali videli smo sliku deteta koja ima 7 godina. Ona slika koja je u ubici izašla, to je iz vremena kada je imao 7 godina. Molim vas, on sad ima 13 godina. On izgleda sasvim drugačije. Ja sam videla njegovu sliku. Ja sam videla sliku dok nisu skinuli sa profila. To je jedan izduženi momak koji ima kratku kosu, koji nema uopšte onaj slatki detinji lik, koji, ja znam da ne može sad da se da njegov lik, jer to se ne daje, ali molim vas, dajte lik odraslog dečaka, pa zacrnite lice. A ne sliku nekog od 7 godina koji je sladak, pa onda još kaže bio je maltretiran. Znači, postoji jedna tendencija u medijima, ja ne znam zašto, možda zato što je iz bogate porodice, možda zato što je porodica bliska vlasti, mi to ne znamo, to sve treba da se otkrije. Ali postoji jedna tendencija da se on dekulpabilizuje, da on bio mučen, maltretiran i tako dalje. Slatko dete, vidite kako je sladak mali dečkić od 7 godina, molim vas. Vidite kakav je bio, pa je bio astrofizičar, pa je bio darovit, pa je bio talentovan, pa je išao u muzičku školu. Molim vas, šta se to nas tiče? On je ubica. Šta se nas tiče u koje škole išao? On je ubica. To taj ko veštači reći išao je tamo, pa šta to ređate gde išao? On je ubio 9 ljudi. 9 života više ne postoji zbog čina tog mladog dečaka, momka. On je momak, u našoj tradiciji su se ženili u tim godinama. I sad se mi vraćamo, znate, postoji jedno beljenje tog dečka. Ja ne znam zašto, ja ne želim da optužim nekoga ko, kako da vam kažem, imam razumevanja za svakog patološkog ubicu, jer svaki patološki ubica je u stvari žrtva.
u našoj nauci. Ali sad gledamo proporciju veličina. Ubio je 9 nevinih ljudi. Znači, ne, ako on jeste žrtva, ontološki je on žrtva. On je egzistencijalno ontološki žrtva, ali molim vas, sad imamo jače i veće žrtve. Znači, ne možete pričati o gde je išao u mušku školu, glumu i to, ostavite to ljudi, on je ubica. I pošto su medija davala tu sliku beljenja, jel, sladak je, lep je, talentovan je, darovit je, onda neka deca čak nisu ni shvatila. Imamo decu koja zaista veruju da je on misle bio... Misle su mediji inspiratori? Neka deca su misle da je on mali John Wayne koji se stvarno osvetio za nepravdu. Znači, to je, medija su kriva za to. Jer on je prosto ubica nevine dece, tačka. To što je bio žrtva i što su i roditelji sigurno žrtva i što su roditelji roditelja žrtva, jer patologija je dinastija, to smo pričali. To je jasno, ali to u ovom trenutku ne treba isticati. Jer ovde je važno ko je veća žrtva. Veća žrtva su oni kojih nema više. Znači, medija su kriva što su ga belila. Belila, po znacima navoda. I onda jedan deo tih klinaca zaista misli da je on jadnik bio maltretiran, pa je to osvetio se. On je kao neka deča coka. Nije. Nije. On je prosto ubica. Medija su za to kriva. Drugi deo dece zna da je on nasilnik, ali ta deca su te takozvani autističari visokog nivoa, kako se to sad kaže. Znači, vaspita na ovim novim programima Barne Verneta i ova Igić Smilja je to promovisala u Srbiji. Ona i dan danas koordinira socijalne centre. To je katastrofa što oni rade. I ja sam se davno protiv toga pobunila. Oni decu uče da je faktički, to je taj program, budi performativan na internetu, emocije nisu bitne. E sad imamo tu takvu decu, gde emocije nisu bitne. Koji kažu, palo je obezbeđenje. Šta znači srušilo se obezbeđenje? Prvo to je čovek. Nije se srušilo obezbeđenje, nego se Čika Dragan srušio. Pa onda kažu, bravo, nismo voleli profesorku istorije. Pa onda kažu, KK Kralj, samo napred, evo sad se javljaju. To su deca bez emocija. A zašto su takva? To je ono što ja pričam, zato što je ušao taj program protiv koga se ja borim u Srbiji. Kojim samo decu... Mi ste prvi to pokrenuli. To. I sad sam skupila i mogu da vam kažem odmah da se... Dobra vest je što su mi se stvarno ugledni psihijatri i psiholozi javili da uđu u tu grupu, da zajednički radimo na stvari, ja sam rekla ministarstvo za decu, nije to ministarstvo, htjela sam da govorim o programu, da napravimo pravi program koji evo već radimo. Mi smo anticipirali da će ovo biti i vidjet ćete našu emisiju u kojoj uopšte ne pominjemo ovo jer smo snimali ranije, a znali smo da će do nečeg da dođe, do acting outa. Treća stvar je vršnjačka identifikacija koja će lančano sad ići, znači sva sociopatološka bića, mislim da mlada, nažalost, ta bića će se sad identifikovati, jer oni sad u tome vide svoj neki, kako da kažem, realizaciju i katarzu sopstvenih emocija, negativnih. Oni koji imaju emocija, većina nema. Ja sam rekla, i to će se, vi ste me pitali da će se nastavljati, ja ne znam, ali visoka verotnoća da će toga još biti, jer kad god serijski, mi koji znamo, ja sam radila kao kriminolog, hvala Bogu više ne radim, jedno sam čekala da odem odatle, ali znanja su ostala, imam tu intuiciju i intuicija je jako važna u kriminologiji. Najbolji kriminolozi su bili pesnici i ljudi koji su imali umetničke sklonosti, jer je intuicija strašno bitna. Sve dalje ide po šablonu, ali ona prva hipoteza je intuitivna. Vidite, ono što sam htela da vam kažem, to je da kad god je bilo u istoriji, kad god serijski ubica uradi to što uradi, uvek imate lančanu reakciju. Jer uvek određeni broj, znači kad god imate serijsko ubistvo, odmah imate to ko je pratio po svetu, odmah imate te razne koji se u tome prepoznaju, to pozdrave, priključe se i dalje nastavljaju. Znači to je jedan lančani fenomen koga ne možete da izbegnete zato što je patologija se širi geometrijskom progresijom. Znači to je prosto jedna stvar. Ja zato kažem da u ovom trenutku treba vrhunske ekipe, vrhunskih psihijatra i psihologa, ne ta generacija ovih Barne Vernet psihološkinja koje su učile samo feminističke studije. Ne. Kakva Igić, kakve gluposti. Dajte ove stare, dobre pedagoge, psihologe, psihijatre da idu po školama. Apsolutno od sutra treba da idu po školama i da profilaksu rade sa decom, terapiju odmah. Čak i ako se nije u školi desilo ništa, moraju to da rade. Ne vredi milicija, ne vredi...
to da li otvarate torbe, dečije, ništa to ne vredi. To je ovde. To nije u torbama. Dok dođe do molotovljeg koktela, kasno je. Znači, sad bi trebalo ekipe odmah da idu po svim školama, da rade profilaksu, znači psihoterapiju deću, da objašnjavaju deci da je zlo zlo, a da je dobro dobro, nema relativizacije. Druga stvar je da se ukinu svi reality programi, da se ukinu svi programi za decu, a to je ministarstvo, mora da uradi, škole nisu krive, tu je krivo ministarstvo i vlast. Znači, sve proslave, noći veštica i te razne stvari koje su donete s polja, to više nikako. Bez obzira što to izgleda naivno, znate, slatke male veštice, ne može. Ne može, jer naša deca su čitala nekad bajke, imaju arhetip veštice, veštice koja kuva decu, koja spaljuje decu, to su bile bajke. Prema tome, one... No, time se relativizuje. Pa molim vas, ne može. Pa relativizuje se sada, ali a u arhetipu dece je da je veštica zlo. I ako vi kažete slatka mala veštica, onda znači ni ono nije bilo zlo što je kuvala decu. Znači ne može, ne može, nesvesno jako u čoveku. To mora sve da se ukine, nikakvi praznici, Halloween i te stvari, to ja ne znam šta dalje oni imaju. Nisu za to škole krive, to su krive institucije i ministarstva. Jer škola sprovodi ono što je naređeno od gore. Znači, to mora se skloni, svi reality programi, sve one prostitutke vlasti koje su se slikale sa pištoljima, to skidajte. I sve moraju da se javno izvinu, da kažu mea culpa što sam se slikala s pištoljem, da bi bila jedna navala moralnog opravdanja, da ljudi stvarno shvate da je to bilo zlo. Te razne prostitutke koje je SNS slao da glume neke glumičice sa pištoljima u ruci, to mora sve da se skloni i da se one javno izvinu zbog tih slika, da bi deca videla taj feedback, razumete? Onda šta treba? Treba odbiti ono što Svetska zdravstvena organizacija sada predlaže svim zemljama, a posebno Srbiji kao siromašnoj zemlji. Ja sam videla tu agendu, prijatelji u Francuskoj su mi dali. Rekli smo da to nije više ni svetska, a nije ni zdravstvena. Nju je skoro 90% kupio Bill Gates. Za Bill Gatesa se pouzdano zna da je pil, jer je, mislim, to su faktičke činjenice, jer je išao na ostrvo Epstein, gde su sine devojčice. Znači, kad je on kupio tu zdravstvenu organizaciju, onda on diktira, jel? E sad, u onom što smo mi pročitali, ovde se najavio jedan program za decu koji je stravičan. Samo da vam kažem jednu tačku, pa neću dalje, možda zbog vaših algoritama, ja sam to čitala, to će sad doći do Srbije, da se od nulte godine počne sa seksualizacijom dece. Mi znamo da su deca, imaju seksualnost, psihoseksualnost, dece je infantilna, to mi vrlo dobro znamo, to su više senzacije, to su, kako tako kažem, oseti razni, ali se sada govori o toj genitalnoj seksualnosti, znači polnih organa koja dolazi tek u pubertetu i u toj tački SZO, World Health Organization, piše da treba stimulisati onaniju dece već od treće godine, četvrte i tako dalje i tako dalje. Taj Kinsey report se vraća. Dobro, staću tu da vam ne bi video sklonili. Znači, to je nešto što je monstruozno i mi imamo sada dva oblika borbe na makro i na mikroplanu. Na mikroplanu je ovo što sam rekla, ukinuti sve te programe, pogledati dečju literaturu, vidjeti šta im se u udžbenicima daje. Nema slavlja, noći veštica, nema više toga, gotovo. I naše službe, ako ih još ima, moraju da ulaze u profile dece. Ako su mogli sve nas da cezurišu u vidu COVID operacije, u toku, izvinite, COVID operacije i da nam uleću, da nas špioniraju, izvolite sad ulećite u profile adolescenata. Mora. Mora, jer će biti toga dalje. Ako ne budu, iskidajte te profile. Oni to znaju kako se radi, to je takozvana internet bezbednost. Ako i čemu služe te cenzure, ajte sada, drugovi, a ne da nas ozbiljne naučnike cenzurišete. Samo da kažem, to je prva stvar, ukinuti te praznike, vidjeti dobro što deca uče i obavezno ekipe psihijatara i psihologa i pedagoga, starih, da idu po školama i da rade ovu terapiju preventivno, znači kao profilaksa, da ne bi bilo lančano ubistava. Već imamo 2-3 slučaja. A makroplan, to je mikroplan, a makroplan je da Srbija, kad padne ova vlast, uzme makar minimalnu dozu suvereniteta i da odbije sve te programe Svetske zdravstvene organizacije koji se sad najavljaju baš po pitanju dece. E sad ću da vam kažem, Rusija je, recimo, Ruska federacija je to odbila, opet da me ne shvatite pogrešno, u Rusiji ima mnogo stvari koje su jako loše, ali treba reći ono što je dobro. Dobro je to da je Ruska federacija rekla stop,
naša medicina je naša, nećete nam pričati šta moramo da radimo. E, to treba da uradi Srbija na makroplanu kad ova vlast padne. Znači, to je makroplan. Mikroplan, rekla sam. I sad moram to da, ako dozvolit ćete mi, da kažem, ne želim da širim nikakvu paranoju, ja nemam na to pravo, ali ako me pitate ipak kao nekog ko se, mislim, stručnjaka, ja sam ovde prepoznala sam moment MK programa, ne samo, sad, da li je Ultra Search, sad kaže, jel, više iz programa Monarch. Iz programa Monarch, znači to reprogramiranje dece, to sam prepoznala. Ja mislim da je reč o jednoj velikoj operaciji koja se radi sa našom decom. Što se tiče ovog ubice mladog, čini mi se da je on bio i individualno obrađivan, i individualno. A na to se možemo vratiti. A ovde postojiš, kada je reč o tim seoskim ubicama i o toj deci koja žive po brdima i selima, mislim da postoji, znate, danas su metode jako razvijene, i elektromagnetske, i nanotehnologije, i mi ne znamo ni šta su davali desi kroz ove tretmane. Ovaj sigurno mali bio vakcinisan, pošto mu je otac lekar, to su ti konformisti, pretpostavljam da su mu i to dali. Imate tu ovaj, preko internet sadržaja, savršeno prepoznaje metode Monarch programa, to su programi rituala krvavih. I to se deci daje, a ima, ako je Bluebird i artičoke, onda ćemo sad videti po analizi krvi tih ubica da li je u njima bilo droge. Ako nije bilo droge, onda to nije ovaj artičoke program, nego je samo taj Monarch, ali Monarch program je strašan. Znate, to je strašno, to kada deci serviraju, a to oni posebnim tim programima rade, ovaj, to ne možete da nemate kopiju ubistva posle toga. I to je sad, znate, Centralna obaveštena agencija je 50. godina prošlog veka to radila sa na zatvorenicima i tako dalje. A nije bilo ovih tehnologija koje danas postoje, danas se to rade daljinski bez ikakvih problema. Ja mislim, ja ne mogu sada da konkluzivno vam dajem sve dokaze, nemam pravo jer nemam, ali moja intuicija, opet se vraćam na intuiciju koja je u kriminalistici važna, moja intuicija da je u reč o nekoj operaciji za svih ovih akcija, pogotovo ako se to lančano nastavi, neka operacija u pitanju koja se vrši nad našom decom. Nije, malo li je toga bilo vršeno nad decom posle otimanja, prodaje, sve što je rađeno, svi znate, ovo je možda sada poslednji, kako da kažem, modus delovanja nad decom siromašnih zemalja. I sad, naravno, prvo što bismo mi pitali u kriminalistici jeste, ili u francuski kažu, a qui profite le crime, znači šta je motiv svega toga, jel? Ja to ne znam, ali različiti motivi mogu biti u pitanju. Znate, u COVID operaciju bio je motiv redukcija stanovništva, to svi znamo. A što se ne bi sad ta redukcija stanovništva nastavila na ovaj način da se deca ubijaju? I to je redukcija. Da krenemo od ovih konkretnih stvari. Ko u Srbiji relativizuje, ko je inspirator ovih ubistava? Označili ste medije kao glavne, zato što vidimo da vlast, konkretno Vučić i ovi drugi, optužuju video igrice, optužuju društvene mreže, optužuju tako neke stvari da su to inspiratori. Ti optužuju sami sebe. Niko ne pominje, pa da, ne, ali niko ne pominje konkretne ljude. Ko su ljudi koji su dovodili ubice i kriminalce? Pa to je jasno. Ko je to promovisao te vrednosti? Pa evo, predsednik države prvi. Koje su televizije? Predsednik države prvi koji je govorio o ćevapčićima od ljudi i pokazivao one grozne slike. I to lagao. On je prvi. Onda cela ta ekipa oko njega, onda recimo ovi koji superviziraju socijalne centre, ja sam tu neku bezveznu pomenula, koju sam dobila na sudu, ona je totalno nebitna, to je mnogo mlađa od nas osoba, ona ne znam ni šta zna iz psihologije, ali ona odlučuje o usvajanju dece, o prodaju, o uzimanju i tako dalje. Znači, to je cela ta ekipa koja je na vrhu socijalnih centara, to sve, to oni svi moraju biti dobro, dobro istreseni. Medija su prokurativno kriva, jer možda neki u medijima nisu činili zlo, ali po naredbi to rade, kao što su po naredbi u COVID operaciji pisali gluposti i laži. Po naredbi su i odrubili glave. Jeste, to su prokura... Pa, šta to znači? Krivica je, da, prokuracijska krivica, ali krivi su u svakom slučaju. Medija su razne informacije... Tako može Hitler kaže, nisam ja ubio, ubio je onaj drugi. Ubistvo pozajmljenim nožem, tako su to zvali drevni Kinezi ili čovek od slame. To su medija. Medija su pisala senzacionalističke vesti i razne dezinformacije.
Prvo je, ne znam, otac ovog ubice, dečaka ubice, rekao da ga je vodio u streljanu, sada direktor streljane kaže da ga nikad nije vodio. Sad treba videti da li su medija lagala ili je otac lagao. Ako je otac lagao, onda je već profil oca. Otac mora da se ispita ko je taj čovek koji je izrekao jednu laž. Ako je izrekao jednu laž, dalje možemo stavimo tri tačke. Da li je otac, po mojoj nekoj, opet kažem intuiciji, jer ne mogu ništa drugo da kažem, to dete, za mene je dete, taj dečak je iz imućne porodice. Možda je porodica bliska i vlasti, mi to ne znamo. To što je otac neki lekačić na Dedinju, to ništa ne znači. To ništa ne znači. Videla sam otprilike generacija, to je relativno mlad čovek, izgleda stariji, ali on je mlad. Šta to znači? Ko ulazi u tu bolnicu? Kako ih triažiraju? Šta je ta osoba? Zašto je imala sve to oružje? Od 2017. oružje, 2016. kaže dobio oružje. Znači, to nije neko ko je imao oružje jer je učestvovao u ratu na Košarama, pa mu je ostalo oružje. Naprotiv, od tih ljudi je oduzeto oružje. Znači, on dobija naknadno, mnogo kasnije oružje. Po kom osnovu dobija? Kako dobija? S kojim pravom, s kojim lakoćom? Znate, to sve treba, znači, verovatno su bliski vlastima, neću ja grešim dušu, dajem samo pretpostavku, jel, to treba ispitati dobro. Mali nije ubio zato što je gladan, zato što je došao do acting outa u akutnoj psihozi jer je gladan, ne, naprotiv, on je iz imućne porodice, nije gladan, ispeglano, uglađeno, dobro negovano dete, očigledno, bar po onim slikama koje su sakrili, a ja sam ih videla. Uradio je to veoma hladno, sa predumišljem, osmišljeno, inteligentno, spremao je, kažu, dugo, a i da nije spremao, nepogrešivo gađa, nijedan, nije mu zadrhtala ruka, jel, kad ubija pravo u srce i u glavu. Jel. Znači, to dobro treba vidjeti ko je to dete trenirao, gde je, sad se kaže gde je treniralo dete, ali s kojim pravom dete od 13 godina trenira svakako više od 3 puta, jer to su sve gluposti. Znači, vidite kakve sve dezinformacije medija puštaju. Ako ne znaju, onda se ništa ne pušta dok se sve ne otkrije. To je osnovni postulat u kriminalistici. Nemaš informacije prave, ne puštaj ništa. Nekad se desi da policija namerno pusti lažnu stvar da bi se isprojektovao neki ubica koga traže. To u redu, to razumem, to je jedna strategija. Ali ovo što su pisali ova 2-3 dana, ove senzacije, pa onda posle kažu nije tako nego ovako, pa jedna dezinformacija, pa druga, ja mislim da je to stvarno krivična odgovornost tih medija. To je I to su sve medija vlasti. Kad pogledate, to je, ne znam, to su sve ova medija koja drži partija SNS. Znate, oni su udarili da pišu. Onda se javlja predsednik Srbije koji nama priča šta je copycat ubistvo. Pa ko si ti, šta ti znaš uopšte o tome? Sad on je neko ko zna i kriminalistiku i psihologiju i psihijoz, sve zna. Samo ne zna svoju glavu da operiše. Znači, s kojim pravom on uopšte priča o tome? Postoje ekipe stručnjaka. Zatim Bibo Radovanovića, Zlatko Nikolić je, nažalost, pokojni. Ima drugih ljudi. Kome će onda priznaje stručnije od njega? Ne, to je stvarno, za svaku osudu. Prvo, to je jedan čovek koji je, po veze nema ni sa čim, on ne zna ni svoju materiju. Sad se on miša da on objašnjava ljudima šta je to. Znači, to je jedan naduvani narcizam, da niko drugi ne može da zna, on prvi zna. Pa čekaj bre, šta ste vi radili? Mislim, ko ste vi? Šta ste radili? I opet kažem, to su prvi krivci zbog nasilja, zbog atmosfere nasilja u Srbiji. Oni su to i pustili, oni su prvi pričali o ubistvima, o toj kući u Ripanj, šta jeste. Pokazivali slike, averzivne slike, tu nije bilo cenzure, ne može to izađe na medija, pa kaže sada roditelji sklonite svoju decu, sad ću da vam kažem nešto strašno. Samo idiot tako da priča. Šta to znači? Sad sklonite svoju decu. To je nedopustivo. Znači, tu je komanda krivice. Onda idu svi ovi dole moljci koji rade po tim socijalnim centrima, koji su uveli sve te vaspitavanja dece po tom satanističkom modelu. Neću reći zapadnom. Znate zašto? On de facto dolazi sa zapada. Ali neću reći jer DeSantis je uveo smrtnu kaznu juče protiv pedofila. Prema tome, na zapadu ima ljudi koji se i tekako bore. A ima i na istoku njihovih slugu. Tačno je da je Ruska federacija izbacila sve te satanističke sadržaje i tu su oni i jesu primer. Ali imate primer i u drugim zemljama kako se ljudi bore. Prema tome, moramo gledati gde se ko bori, a gde se ko prepušta. Evo ovako,
Kako vidite izjavu Aleksandra Vučića, pa nije ubio 700 ljudi? Strašno. Da li je to relativizacija? Strašno, to je izjava Pol Pota. Ne, ovo je, on je to izjavio za Predraga Koluviju, nije u ovom Dobro, slučaju. Dobro, svejedno. Ali, pa opet svejedno. Izjavio je za... Pa svejedno. Izjavio je za... Pa svejedno gde god je izjavio, to može samo Pol Pota. To je Pol Pot tako govorio. Evo vam, matter of fact, činjeničko stanje. Znači, ništa ne sudim. Samo opisujem. To je Pol Pot tako govorio. Znači, akt je kriminalan. Ne govorim o ličnosti, govorim o rečenici izgovoreno, izgovor je akt, akt je kriminal. Da li to inspiriš ovakve ljudi? Pa kako da ne? Pa tu se oni osjećaju šta je to, ajde da se frljamo sa brojkama, izvinite na ovim izrazima, ja. Deca me uče kako se govori. Šta je to? Samo toliko. Šta je? Šta su ljudi? I smo mi ove čašice, šta? I ona kad kaže, mali, kaže, meni je to strašno bilo, dobro, to su deca neobrazovana, obezbeđenje je palo. Čekaj, to čovek, bre, koga si znao, čika Dragan, koji te mazio po kosi. Obezbeđenje je palo, znate, ono, govore, znači, oni su slušali ta medija koja tako pričaju, znate. To je introjektovan govor, papagajski govor, nije to iz tog deteta izašlo, ima dobre dece koje se izražavaju grozno. Druga stvar, videli ste, evo sad kažete, možda ima i 50.000 lajkova, kralj, KK je kralj, osvetio se, pazite, osvetio se. Onda tu je bila, meni su neki prijatelji iz Francuske javio, tu je bila jedna mala, šest devojčica srpskih je ubijeno i jedna je mala bila francuskinja, to je sedma, osmi je dečak, deveti je ovaj jadan Dragan, koga sam i ja znala, vratar, čuvar, i sad se valjda bore dalje za život ili su, ili su spasli, dobro, ili su spasli, da. Znači, to je dečak je serijski ubica i sad ne može biti suđen, slušajte, formalno, pravno ne može biti suđen, čak jedan advokat kaže mora biti pušten kući. Ljudi, on ide na psihijatriju, on mora da bude intramuros, on mora da ode u zatvoreni prostor. U kome će provesti više godina dok se ne vidi karakterna crta, mislim karakterna crta je očigledna da je sociopatija u pitanju, ali da se vide svi uzroci... Mora zbog ljudi sa spiska, nije ceo spisak ispunio. Da se vide svi uzroci... Mislim, ako ova pusta može da ispuni. Svaki sociopata koji je na crti prave psihopatije je recidivista. Znači, mi srpskim rečima rečeno povratnik. Znači, ako ga vi sad pustite... Biće još serija takvih ubistava. Ne, još sad kažu, ne može da odgovara formalno pravno. Mislim, ako ne bude ponovo pravio spisak, sad ih ima još dvoje, što su mu pretekli. Vidite, formalno pravno, da li može da odgovara ili ne, to uopšte nije bitno. To je uopšte nebitno. On ide u bolnicu. Ne mora da ide u zatvor. To se zove zatvorska bolnica, on mora da ide u bolnicu. On mora se vidi, dete, šta je s njim neurološki. Zašto mali nije imao ni jednu crtu na licu kad je zvao policiju? Nije, on nije bio u afektu. Znate, kad ste u afektu, ubijao sam decu, pa sam u afektu, sad dižem ruku na sebe, pa onda ga spasu. Ne. Znači, on je hladnokrvno ubistvo učinio, bez osjećaja, trunke, savesti, krivice. Ne jedno, nego... E, sad treba videti da li je imao i supstancu u krvi, znači vidjet ćemo, ako nije bilo droge u krvi, znači da je sociopatija 1/1, a možda već i teška psihopatija. U tom slučaju, on ne sme biti pušten, uopšte je nebitno da li je to krivično možda odgovara ili ne može. Kad nema 14 godina, fali mu 5 dana do 14 godina, ja sad karikiram. To nije bitno, on će morati da bude u zatvorskoj bolnici, odnosno u bolnici zatvoren, dok se ne vidi da li će recidivirati. Jer sad je visoka verovatnoća da, dobro, mlad je čovek, pa može da se to ispituje dalje, ali za sad je visoka verovatnoća da će biti povratnik. Ne sme biti pušten. Kako vidite ovu izjavu, on je mlad, izjavu za čoveka koji je ubio sedmoro ljudi, on je mlad momak koji treba da brine za svoju budućnost. To je Aleksandar Vučić izjavio za Srđana Lalića. Mislim, po meni su ono ubistvo u Ritopeku Svirepija... To su saučesnici ubica koji tako izgovaraju. To su saučesništvo ubica. I onda je Lalić počeo botuje za njega na svijetu. Ta rečenica je saučesništvo. Opet govorimo o rečenici, o aktu. To je saučesništvo ubistva. Što se tiče ovakvih slučajeva, ja sam rekla odmah i na mom tom nalogu Twitterma, da to manje više, ali objašnjavala sam, ukoliko istraga naglo stane, znači krenula je kobajagi neka istraga, uhapšeni su roditelji, oni su možda uhapšeni da bi ih zaštitili, znate, hapse se ljudi i da bi ih zaštitili, jer možda dođe do osveta, do i tako dalje. Pazite, devetoro baka i dejka i roditelja su ostali bez svog deteta. To je užasna stvar, vi čekate svaki dan da vam se vrati to dete kući, nema ga.
Razumete šta to znači? I mi ćemo sada da pričamo da li je Mali bio muzički talentovan. Treba imati osjećaj za moral u ovakvoj situaciji. Znači, pa da, Ljubo, ja bi tako isto reagovala da nisam vežbala i trenirala svoje emocije. Vidim da su vam suzne oči. Htela sam da vam kažem ovo. Ti roditelji, verovatno su im dali odmah injekcije i vidite da nema ništa o njima. Dobro, oni su sklonjeni iz javnosti. To treba izdržati taj šok kad vam saopšte da više nikad nećete vidjeti svoje dete. Dali su im sigurno teške neuroleptike i ko zna tretman sad kako to ide. Ovo sam htjela da vam kažem. Ukoliko istraga stane, znači ukoliko sada odjednom počne zabašurivanje, nije ovo, znajte da su ti ljudi bliski vlasti. I taj otac i treba vidjeti koja je majka. Ako istraga dalje bude išla, roditelji moraju biti pozvani na odgovornost. Ne samo ovu, kako se zove, parnično, ne, odnosno da nije krivično, držao je, ne znam, dete došao do šifre sefa, kakve su to priče, šta je to? Ko je taj otac? Ko je taj otac? Ja sam videla neki, ne znam taj kadar, to su ti mlađi ljudi sa medicine i taj je sigurno padao na biohemiji, pričala sam to kod vas, pa neću da ponavljam, ali ajde, gledala sam neki njegov video. Govori kao, nema, ono što sam ja uspela da vidim, opet ljudi, ne ljutite se, možda grešim, ostavljam jedan deo otvorenih vrata, ali ono što sam videla, on nije imao ni stagmus, ovako gledao, bez pokretanja očnih bulbusa, taj otac, na jednom videu. Šta je sad to? Mi to svi znamo šta je. Znači, ajde da proverimo i to. Neću da grešim dušu, ali ajde da proverimo i to, da se vidi anamneza tog oca i majke, te neke koja je majka, koja god je. Ko su ti ljudi? Očigledno su bogati. Ako je Bell Medic, tu para ima, jel? Znači, nije dete bilo trpelo, ni gladno nije bilo, davano je levo, desno, budi glumac, budi ovo, budi ono, molim vas, mislim. Čustite to, bre, to, vi niste detetu moral dali, niste mu dali psihologiju. Šta će da bude neki glumčić? Dovoljno nam je glumčića u ovoj zemlji. Znači, da se dalje istraga mora da se nastavi. Ako istraga stane, ako odjedno bude muk medija, prepoznaćete to ljudi, znajte da je vlast upetljana u ovo. Ako istraga ide dalje, onda ćemo da vidimo. Ali moja intuicija, opet se vraćam na tu reč, famozno intuicija, moram, predoseće, kako srpski da kažemo, jeste da je reč o operaciji. Da je reč o jednoj velikoj operaciji koja se sprovodi. Vlast je svakako saučesnik u tome, jer vlast u Srbiji je saučesnik u svim operacijama koje su rađene nad srpskim narodom. Vlast je saučesnik u svemu. I u COVID operaciji, i u operaciji lažnih vaksina, i u operaciji zaprašivanja, i u operaciji otimanja beba i dece. Vlast je u svemu saučesnik. Znači, ako mi neko kaže tu operaciju nije napravila vlast, možda nije, ali je saučesnik svakako. Jer nisu mogli ti programi satanistički da uđu u školske programe bez ove vlasti. A samo da vam kažem, na jednoj televiziji, gde su nekad me zvali dok se nisu plašili, pokazivali su filmove za decu i udžbenike gde se tačno vidi količina, ogromna količina krvi. Krvi. Znate, na studijama medicine kolege, studenti prve godine kada vide kadavera, obično se onesveste. Posle se i kad vide, dobro, tu nema krvi, ali kad vide krv, padnu često u nesvest. Posle se naviknu. To je vežba. A ovde, kod male dece, mi smo u tim udžbenicima videli, ja ću vam naći i tu emisiju, da vidite, to nije izbrisano, da su to udžbenici i filmići za decu puni noževa, bodeža i krvi. Ko je za to kriv? Pa naravno, oni koji rukovode Srbijom u ovom trenutku. Za mene su svi oni, ne samo situacioni prestupnici, nego ubice u pokušaju. Kako vidite da niko nije do sada podneo ostavku, ni direktor škole, ni ministar, ni ministar prosvete, ni predsjednik vlade, znači niko ništa. Naivno je očekivati, naivno je očekivati da će oni da podnesu ostavku. Kao moralni čin? Pa nema, pa mislim, mi pričamo o moralu, pa da imaju, ne bi do ovoga ni došlo. Ne vidim, oni može, ako se napravi veliki pritisak, možda će neki među njima da, ne, pa to je naivno očekivati da oni podnesu ostavku. Oni su morali da podnesu ostavku zbog lažnih vaksova koje su turali Srbiji. Oni su morali da stave u zatvor onoga sa tri slova u imenu, onog nazovi epidemiologa, koji ima tri slova u imenu. On je morao da robija već. O čemu?
Koja ostavka? Pa to su ljudi beskrupulozni. Oni nemaju osjećaj ni savesti, ni krivice. Oni su morali da kazne sve one koji su rušili Sava Malu. Oni su morali da kazne sve ove koji su maltretirali ljude u Jadru. Sve one koji su 7. jula tukli decu na ulicama i gazili hamerima. Ko je od njih stradao? I sad očekujemo da će neko od njih da podnese ostavku. To mora biti oterano iz Srbije, znate. Kako će biti oterano? Ja ne znam, jer ovde ne... Evo, vidite sada, evo, dolazimo do te ključne tačke, možda je akcija razoružavanja ljudi. Ajde, doćemo i dotle. Doćemo i do oružja. Jeste, kako jer i to mi je bila... Kako vidite ove predizborne obećanja, mir, stabilnost, samo da vam kažem da... za našu decu i onda ništa od toga ne bude? Evo, samo da završim ovo poglavlje, da ne ispadne kognitivna disonanca, pošto sam rekla ko će da ih otera. Doće do promjena u svetu. Doće, kad se završi rat u Ukrajini, doći će jedna nova postavka, a verovatno će i ovaj u Americi da izgubi. Pa će snage tog koji je dao smrtnu kaznu za pedofile da prevladaju. E, onda će biti čišćenje u Srbiji. Da, on je republikanac, DeSantis. Pa nije bitno šta je, važno je da je čovek. U ovom trenutku je čovek, dalje ćemo videti. Znači, šta sam htela da vam kažem? Kad oni kažu neće nikad kod nas biti narod, nema snage, možda je tačno to, ali će s polja da dođe. Samo da završim to poglavlje. A ovo ste me pitali za našu decu. Šta ste me pitali za našu... Slogan za našu decu, mir, stabilnost i slične priče. Pa to, mislim, to je i onaj nacistički časopis isto imao tako za našu decu. A doduše oni su za svoju decu nešto i uradili, za te rasne Nemčiće su nešto i uradili. Ovo je, kad sam ja išla na, doduše na beogradskim samo izborima sa listom Ustanak protiv prodaje dece, protiv otimanja, stop otimanju stanova, kuća i dece, išli smo na sve, jel? Mislite da je to prošlo kao lista? Bija mi je uvalila nekog malog klinca koji mi je ušao pod kožu da u posljednjem trenutku ne odnese listu. Sve znam što je, samo nisam htjela tad da pokažem. Ali u krajnjem slučaju sam im i zahvalna, jer kako da vam kažem, kad god nešto protiv mene urade, u stvari mi učine uslugu. Jer sada, u ovoj prljavštini da smo negde ušli, ne dao Bog, ne dao Bog. Ali hoću da vam kažem, u tom nazivu je bila reč deca. To nisu smeli da puste. Zato sam sada ja uradila nešto drugo. I ja sam pozvala sve moje stare kolege koje mene izuzetno i cene i poštuju, ja njih cenim i poštujem i za one generacije koje se stvarno školovala. Ja jesam otišla u Francusku i tamo se dalje školovala i ja sam njihov kadar, ali pamtim ono dobro vaspitanje iz tadašnje Jugoslavije i Srbije, gde smo mi imali fantastične studije psihologije kliničke, pa i školske, i psihijatri su bili dobri. I ja pamtim te ljude, neki više nisu živi. Ta generacija, i ovi nešto malo mlađi koji su nas slušali, oni se sad meni javljaju mi se i mogu da vam kažem sa velikom srećom i zahvaljujem se i Dragani Trivković koja je kod vas gostovala, jer ona je nekim mojim koleginicama dala moj telefon koji odavno nisu imali jer ja više nisam bila u Srbiji. Oni su se meni javili, sad imamo već jedan broj psihologa i ozbiljnih psihijatara, vrlo iskusnih ljudi koji su radili zaista sa teškim slučajima i mi ćemo uskoro imati jedan serijal, emisija gde ćemo govoriti šta mora da se izbaci iz Srbije. Apsolutno sa stanovišta struke i nauke da vratimo tu pravu nauku o dečoj duši koja je i tekako teška nauka. To ljudi misle da je to praktična žena i ne znam šta. Ne. Psihologija dečja je biologija, neurologija, dečje psihoze, dečje neuroze, ozbiljni poremećaj i razvoj, zakoni, kognitivna inteligencija, eugenika na inteligenciji od Spirmana pa nadalje, o stvari Goltona, Spirmana i nadalje, pa sve do ovih raznih terapija i tehnika. To je ozbiljna metanauka, jer koristi i neurologiju, i biologiju, i sociologiju, ali to je nešto da se 15 godina mi specijalizujemo i sad će nam neka Barnevernet radnica da priča šta je dečja psihologija. Šta znači izjava roditelji imaju plate od 200 i 300 hiljada dinara? Da li to ovde relativizuje Vučić? Šta to znači? Znači, roditeljima su deca ubijena, on priča o tome da oni imaju visoke plate. Šta to treba da mislim? Ne znam, ne znam. Kako je to poređenje prihoda nečijih sa tragedijom koja je zadesila... Nije to poređenje, to je zapušavanje rupa. Šta će zapušati 300? Time što će reći da neko ima 300.000 dinara platu. Pa dobro, šta očekujete od tog čoveka? To sve što kaže je glupost. On nijednu rečenicu inteligentnu nije rekao, iako pretenduje na to da. Ja ne znam, ja stvarno ne znam, govorimo o postupcima, rečenice su postupci.
ne govorim o ličnosti, to me ne interesuje, uopšte me ta ličnost ne interesuje, on to u srpskoj istoriji ne dao Bog kako će biti, ali zapamćeno, ali postupci su tu, to su rečenice debilne, pa ono o grobljima, pa ono šta je bilo dalje, ne samo o grobljima, nego je bilo i ono na sajmištu, pa to je strašno, to je samo da napravite knjigu o tih rečenica i da date tamo na veštačenje Sagatoriju, recimo u Italiji, doktoru Sagatoriju, da date. Koji je veštačio Makrona, aj veštači ovo. Znači, to je užas. To je zapušavanje rupa, ali mislim da ljudi u ovoj drami, kad se svaki roditelj koji ima dete mlađe od 30 godina, ajde, jer pazite, ovaj posljednji ima 21 godinu, to je produženi pubertet. Mislim da se svaki roditelj trese sad od straha, koji je normalan. Znači, ko sad sluša šta taj priča ili šta oni pričaju u vlasti? Ovo je sad pitanje života i smrti. Da ćete pustiti dete iz kuće, razumete? Odnosno, mladića, devojku, to je mnogo strašno. Imali smo sekte, imali smo drogu, imali smo pitanje šta im ubacuju i u te čaše po restoranima. Ja sam davno pričala deci, nemojte nikad piti iz otvorenih čaša, uvek tražite da pred vama otvorete te flaše. To je pitanje kako ih navlače na heroin, to sve znamo, jel? Hajde da vidimo šta je. Rekli ste da je bilo individualno obrađivano. Šta ste mislili po tim? Ja nemam dokaze. I opet stavljam ograničenje zato što pričam samo na osnovu predosećaja. Ali ono što sam uspela da skinem sa profila, koji je sad zatvoren, naravno, to su bili simboli MK. To su bili simboli, i to baš ritualni simboli. Bilo je ono, doduše, bila je jedna metafora na operaciju sa tim zatvorenim ustima i to je to. Ali u COVID operaciji kontrol bio, to sam ja kod vas pričala. Nećemo sad to ponovo. To je bilo onako baš oni ritualni, satanistički, u stvari, mislim, simboli smrti. Dečko se time igrao, znate. Pa ima još jedan koji skočio s prozora, koji isto to je imao na profilima. E sad, momci su znati, devojke su znatiželjni u tim uzrastima, oni to kopaju. Da, se sjećate toga. Ali molim vas, gde je ta cenzura na internet? Prosečni perač prozora u Americi padne na svakih 10 sekundi. Isto Vučićeva izjava. Strašno. Da li je to relativizacija isto čoveka koji je stradao? To je izjava Pol Pota. Pol Pot je mogao to da izgovori. Pol Pot. Samo takvi ljudi su takve izjave davali. To kad, ja sam vam rekla već o tim izjavama, to su činjenja, to su aktovi, to su faktički izrečene reči u etar. To ne pričamo o tome šta je u glavi toj ličnosti. Izgovorio si ove stvari. Tako je pričao Pol Pot. Znači, stavljamo u tu ravan. Što se tiče, mada narod je shvatio... Iz ugla nauke, da li mu treba zabraniti pristup medijima zbog svih ovih izjava, da ne bi bio inspiracija drugima? Pa to uopšte nije bio domen da čovek koji kobajage na vrhu države priča takve stvari. Šta se mešaš u to što ne znaš? Šta je tvoj posao? On čak ne sme ni kao pravnik da priča dok je na tom položaju. Znate, jer to je, šta ima da se mešaš? Imaš da staviš pravnu ekipu, oni rade stvari. Imaš ti tamo po ustavu šta su tvoje nadležnosti. Šta se meša u struku koja nije njegova, da ništa ne razume, još pravi štetu? Naravno da bi trebalo zabraniti. A ko će da mu zabrani? Kad su okolo sve prostitutke i sluge. Ko će da zabrani? E pa zna, ja znam ko će. Doće s polja. Zabranit će mu Amerika, ta koja ga drži. Kada se tamo sruši vlast, oni će mu prvi zabraniti. I daj Bože da mu Rusija uzme ta odlikovanja i oni nisu... Dobro, to su kod njih neke metode. Ajde, nećemo sad time da se bavimo. Iz sveta će doći čišćenje. Opet kažem, ti koji su ih stavljali na položaje, ti će ih sklanjati. A nama je bitno da preživimo dotle i da se ne poubijaju sva deca. I opet se vraćamo na ono čuveno pitanje. Dakle, pitali ste me za to šta je nađeno. Na profilu su nađene upravo ti simboli. To je tako radio Monarh program, evo opet moram da kažem. Monarh program, ne samo Monarh, nego i Bluebird i Artichoke imaju ove više hemijske eksperimente. Sad, to je bilo ovo. To je biohemijski eksperiment, to je genski eksperiment bio. Ovdje Monarh je radio samo sa ritualima, ali svi ti podprogrami imaju alfa, beta, delta i z program. Ovdje je u pitanju po meni, kako se meni čini na osnovu onog što sam videla, ovdje je u pitanju z program. To je program indukovanih samoubica i gajenih ubica. To je z program.
nekom drugom prilikom možemo samo o tom programu da pričamo da. Detaljno, jer je to dosta teška tema, treba vidjeti tačno kako oni rade u tom lomljenju u ličnosti i tako dalje. A sad imaju sve tehnike. I sve. Sve moguće tehnologije imaju. Od elektromagnetskih, nano, medijskih, digitalnih, sve imaju i može da se radi na distanci, ne mora više, nekad je to centralna obaveštajna agencija to radila po zatvorima, jel sad šta, zašto da radi po zatvorima? Sad se to radi masovno. E sada, sad se postavlja pitanje šta je cilj, neko bi mi rekao, pa šta im je cilj? Znate, ciljevi mogu biti različiti. U ovoj aferi cilj je bio redukcija stanovništva, je li tako? To smo videli i to smo svaki dan suočavamo sa istinama. Ajmo da pređemo na ovu temu. Jedna od mera, dosta je mera predloženo, neke smatram da su dobre poput policajaca u školama, čak i po dvoje u školama, ali postoji i mere, jedna od mera je da se zabrani, na 2 godine se zabrani izdavanje oružja. U pitanju je zemlja Srbija gde ja mislim, bukvalno svaka druga kuća ima oružje, svi smo, da kažem, bili prisutni, okačeno je o zid neka, najčešće lovačke puške ili neke trofejne oružje, sportsko. Hladno oružje svi imaju. Hladno isto imaju svi, znači nije sad nešto. U kuhinji stoji. Da li će zabrana oružja inspirisati nove slučajeve? U smislu, sad je narod razoružan, sad će nam biti još lakše da radimo, ili će to nešto doprineti? Pritom, reću vam samo... Doprineti da se rešava situacija. Samo sekund, jedan podatak. U poslednje 4 godine je broj komada oružja smanjen sa 950.000 na 760.000 i nije se smanjio broj ovoga, nego se još povećao. Da li je ovde zapravo obrnuto? Da što ima manje oružja, to je jedan primer. I drugi primer, zemlje koje imaju najviše oružja poput Švajcarske, gde svaka kuća mora da ima automatsko oružje, plus lično oružje, plus sve ostalo. I to, oni, na primer, tamo nemaju ovih problema. To je dobro pitanje, zato što sam ja u startu, kad je sve ovo krenulo, jer sam rekla da iza stoji neka operacija koja je... Slučaj, znate, vi iskoristite bolesno dete, bolesnog čoveka. Da li je u ovom slučaju, da li je u ovom slučaju bilo još bolja varijanta da je, na primjer, domar, čuvar da ima oružje, domar da ima oružje, direktor škole da ima oružje, da mogu da spreče to? Naravno. A ne ovako? Naravno. Moglo bi se desiti da oni ubiju jedno dete u samoodbrani, ali ne bi bilo 9 mrtvih. Mada svako mrtvo dete je strašno, ali sad vam govorim onako kako bi rekli bentamovci. Dobro, ali opet zamislite da je on sada došao sa automatskom puškom i sa 10, na primjer, 10 okvira municije. To je disuazivna mera. Znači, tu postoji mogućnost da ubije 300-400 dece, na primjer, na taj način i nema odgovora. A pogotovo što je dečak radio to hladnokrvno, svesno i sa predumišljajem i vrlo oprezno, tačno i precizno. Znači, nije uradio u afektu. A pošto nije uradio u afektu, da je video da neko drugi ima oružje, on ne bi pucao. Jer onaj ko je u afektu, njega ne možete sprečiti, on radi ludački. Ajde, kažemo narodskim rečima, on ubija ludački. Ali ovde nije ludačko ubistvo. Ovde je smišljeno, hladnokrvno, istruirano, uvežbano i precizno. Znači da je razmišljao. Frontalni korteks mu je bio u dejstvu dok je to radio, što je najveća definicija zločina. Takav, kada vidi da neko drugi ima, taj ne puca. Zato što on ne radi afektivno, nego razmišlja i onda spusti. Dakle, odgovor... Znači, ovo se ne bi desilo da je čuvar bio na oružju. Ne bi se desilo. I to je, zato je vaše pitanje dobro. Ja sam od početka razmišljala da, setila sam se da je u stvari cilj ove vlasti koja je prodala Kosovo, prodala Srbiju, sve prodaje, jel? Evo imate Lukašenko, nije mi neki uzor, ali interesantno je to što je on rekao, Srbija je, kaže, sve prodala, mi nećemo tako. Srbija nema ni banke, ni EPS, ni ništa, priča čovek, jel? Tamo i ne priča pogrešno, jel? Koga voli, koga ne, ali ne priča pogrešno. Znači, to je sve dato. I ova vlast koja je sve prodala, pa i srpsku decu koja se prodaju, oni se strašno boje naoružanog naroda. A posebno onih ratnika sa Košara i tako dalje, ti su odmah razoružani posle 2000-te. Naravno, nisu svi, oni su ljudi sačuvali, sakrili oružje i tako dalje. Međutim, njima je masovno oduzimano oružje. A otac ovog dečaka dobija 2016. 17. Znači, on nije taj ratnik, nego je on post festum dobio. E sad,
vlast ovakva kakva je, ovo što su uradili Srbiji i narodu i građanima, se jako boji naoružanih ljudi jer im je neko iz sveta rekao može da se desi neki puč da svi budete pobijeni, sklonjeni. Narodu je do ovde. I njihova želja je odavno da razoružaju narod. E sad se vraćamo na onu strategiju manipulacije masama koja je u Americi dobro opisana. Noam Chomsky je to često ponavljao, nije to on izmislio, nego je ponavljao. Imate jednu strategiju koja kaže napravi problem pa ponudi rešenje. Naravno, reč je o vlasti. Vlast napravi problem pa vlast ponudi rešenje. Iz tog aspekta mi možemo dobro da razmišljamo da li je operacija napravljena, sad napravljena, iskoriste se bolesna deca, iskoriste se bolesni ljudi. Mi možemo da razmišljamo na tu temu, ja opet ne govorim konkluzivno, nego možemo da razmišljamo. Da li je sve ovo urađeno, možemo reći urađeno, da li je ovo sve negde osmišljeno u pozadini da bi se sprovela akcija razoružavanja ljudi. Ali, vi ste dobro pitali, ta akcija razoružavanja može samo da doprinese, po meni, idem na liniji vašeg odgovora, da bude još više ubistava. Onog trenutka, sad su oni već doneli neke mere da sve to otežaju, oružje, ovo ono, verovatno će dići porez, ko zna šta će raditi, oni će sad zatezati ljude koji imaju oružje ili će im otimati. To garantovno sledi. Ali tvrdim, znate sad, da citiramo opet La Fontaine, na sudbinu nailaziš onim putevima koje si preduzeo da bi je pobegao. Znači oni će naići na sudbinu onim putem koji budu uradili da otmu oružje. Ako otimaju ljudima oružje, dajem vam 100% da će biti više ubistava. Baš iz ovog što ste vi rekli, bit će reaktivna. Mislim, to je normalno. Glupi su, znate, glupi su. Sad mi govorimo preventivno, profilaksički, evo da i oni nešto shvate. Nisam ja protiv toga da i oni nešto urade dobro. Ali, budu li počeli... Da li je to povezano i sa padom standarda? Zemlje koje su slabo naoružane, poput afričkih zemalja, imaju loš standard i zemlje koje su dobro naoružane, poput Finske, Švedske, Švajcarske, Sjedinjenih Američkih Država, imaju veći standard. Znate, da li on ne može dalje da obori standard ni preko inflacije, ako je narod ipak naoružan? Možda u nekom trenutku naroda počne nešto akapira ili da... Znate, ja sam uvek bila za to da ljudi imaju pravo na oružje. Sad neko će reći, eto, kako sad ima puno nenormalnih ljudi, psihotičnih u Srbiji. Ima. Ima ih i oni mogu da ubiju i bez oružja, ubijaće hladnim oružjem, znači noževima. Znači, ako se držimo tog argumenta... Kao u Londonu, primjer, tamo je oduzeto oružje, ubijaju se noževima. Ubijaju se noževima. Prvi su u svetu. Pa da bome, a ovde ima i tih izbeglica sa tradicijom hladnog oružja. Ili u Japanu isto. Pa ovde ulaze i ovi koji iz tih zemalja gde je tradicija hladnog oružja bila glavna, jel, noževi i šta će im uopšte pištolj. Znači, to je lažan argument koji ne pogađa suštinu. Znači, ali, s druge strane, kad se setimo onog što je De Gaulle rekao za nuklearno oružje, svaka zemlja treba da ga ima, da jedna drugu ne bi napali, jer je to disuazivna mera. I sad zamislite da sad prebacimo to sa nivoa nuklearnog oružja na ovo naše oružje. Zamislite da se zna da je svaki čovek naoružan. Pa ja mislim da bi se smanjio kriminal. Ne povećao, nego smanjio. A ti koji su nenormalni i psihotični, pa oni će i tako da vrše ubistva i bez, to smo sad rekli. Prema tome... Ali teže. Teže, ali pazite, kako da vam kažem, ljudi dave jedni druge. Znate, imali ste Sulejman veličanstveni, jednu seriju iz ne znam kojih vekova, udavi ga jastukom, mislim. Zašto se smatra da samo vatreno oružje ubija? Pa naprotiv. Kad ubica je ubica, on će ubiti. Kao što je samoubica, koliko god da ga, ako nije pod ozbiljnim stručnim nadzorom, on će sačekati jutro, ujutro uglavnom izvršavaju skakanja sa prozora i balkona i ubiće se. Evo, meni je sada, ajde da završim samo to da kažem. Znači, odgovor na vaše pitanje, budu li masovno razoružavali narod, ništa time neće postići, dobit će kontrareakciju, bit će još više ubistava, jer oni neće razoružati tu razmaženu decu svojih bogataša, koji drže u kući po sanduk oružja, nego će razoružati one koji su se borili na Kosovu i ove razne veterane, a ti razni, te tatice koje imaju dozvole da drže, ne znam, molotovljev koktel, dete drže u kući, majka, otac ne vide. Pa šta je ovo? Treba tu veštačiti roditelje, apsolutno. Znači, ti ljudi, znači, opet će ta bogataška mala deca da ubijaju, ili mladići.
Oni će uzeti oružje onima koji ne bi ni ubili. A ostavit će onima, jer će uvek biti korupcije sa ovom vlašću. Znači, taj, ako dođu dotle da počnu kao da masovno oduzimaju, tek to će da napravi cirkus. Ajde, tim smo sad završili. Sad da se vratim na ovo nešto. Što sam htjela da kažem, samo da mi ne ispadne misao, pošto neće o tome da organizuje. Ja sam zvala Milomira Marića sa Happy televizije da ga molim da organizuje emisiju posvećenu ovoj Evici Umetić, koja je u 29. godini skočila sa mosta u Sremskoj Mitrovici, jer ju je maltretirao sud i maltretirao je socijalni centar. Znači, to se sad odmah zabašurilo. Ovo, imamo novo, pa se jedno drugo će da poklapa. Devojka, strašno, mislim, bila je jednom, učestvovala na toj Happy televiziji, pa pošto je bila jednom na to, ja sam zvala, rekao, daj pusti emisiju, devojka je bila kod vas. Nisam dobila nikakav odgovor, možda ni neće dati tu emisiju, ali mi je zato rečeno da sam napravila ja skandal, jer sam jednom tamo gostovala po pitanju ovih emisija aktuelnosti, koje stvarno nisu bile loše. Jer sam rekla da je nemačka ministarka spoljnih poslova bila je predviđena za odbranu, pa su je stavili na spoljne poslove, da je bila bivša prostitutka, što mi svi znamo. Svi to u Evropi znaju. E, sad je skandal ispao. Oni se izvinjavaju u Nemačkoj ambasadi zbog žene koja je širila noge i koja je rekla potrebne su mi bile pare. Pa to je definicija prostitucije. Naravno, taj nema, ali oni ne znaju da sam ja imala nemački tekst. I u nemačkom tekstu jedino mene ne imenuju. A znate, a piše, oni ne napadaju zbog tog što je rečeno da je prostitut, oni to pominju, ono, a by the way. Ali znate šta im je njima? Russische Stimmung. Znači, njima smeta proruski Stimmung na toj emisiji. Nešto je Mila Aličković rekla da je ovo prostitutka. A samo nešto vam kažem. Jedino sam ja osoba u tom tekstu koji napada kobajagi televiziju. U stvari, to Andriće Venoc radi, ne napadaju Nemci. Jedino sam ja u tekstu neimenovana. Znate zašto? Zato što oni znaju da sam ja evropski državljanin, jer sam to rekla u emisiji, i zato što oni znaju da ako kažu da sam ja rekla laž, da je ona prostitutka, da ću ja dobiti na sudu, jer ona jeste bila prostitutka. Pa mene ne imenuju, da ja ne bi njih tužila. A sve ove druge povlače po blatu. I sad se meni, Milomir Marić, kaže, ti si nam napravila skandal. Pa mene Nemci jedino su poštedili, jer znaju da to što su oni napisali, da se to sudi, da oni lažu, razumete? Ja sam rekla, slušaj, mislim, nemoj da praviš budalu od sebe, ne rade ove Nemci, ovde Andriće Vencu smeta Mila, a ne Nemcima. Znate, a ono što im smeta na toj emisiji, to je da je bio proruski Stimmung, to im stvarno smeta. Zato je to i bila dobra, ja ne bi išla na tu televiziju da nije bilo objektivnih analiza po pitanju ruske strane i ovog rata nesrećnog. Ali ajde sad da stanemo. Znači, završavam tu priču, jer to nisam imala gde da kažem. Znači, Evica Umetić nije dobila emisiju. Devojka koja je izašla maltretirana iz tog socijalnog centra u Sremskoj Mitrovici, to sve treba se istraži. Evo, Ivica Božić je rekao da će to istražiti. To je Mila, bio... moram da iskočila je sa mosta. E, posle tog ide ovo ubistvo. Vi ste generacija koja je učila u školi društvenu samozaštitu, opšte narodnu odbranu i tako neko predmet. Da li je to zapravo bilo bolje? To je za mlađe, mislim, mi to ne znam, ali otprilike tu se učilo korišćenje vatrenog oružja, hladnog oružja, automatskih pušaka, vežbali ste, sve to. Da li je to bilo zapravo dobro da profesori mogu da vide, i ta vojna lica koja su verovatno bila tu prisutna, da oni mogu da vide kako, koje se dete, kako odnosi prema oružju? Pa naravno, to je bilo najpoštenije i najbolje. I stvarno sam imao, to je bila u okviru narodne odbrane. Mi smo išli svi kao deca u Bubanj potok da gađamo. Sad ko je gađao, ko nije, to se vidi da li ti je laka ruka, levak, dešnjak, da li percepcija, oko, inteligencija, brzina, refleksi, neuroza, sve se to vidi. I to su bili odlični profesori i to je, ja apsolutno podržavam to. Svako mora biti spreman na samoodbranu. A posebno nacija, građani, to je ta, što će mene da brani neki korumpirani policajac, treba narod da bude obučen. Kao što se zanimam za to da svako zna sebi da da injekciju. Da ne mora da čeka hitnu pomoć koja 45 minuta dolazi, jel? To je bilo odlično. A šta smo sad? Sad imamo samo bogataška deca mogu, jer ovaj dečko koji je išao na te kobajagi Airsoft, pa to košta. Znate koliko košta to? Nije to jeftino. Znači, njemu je to moguće jer je njegov tatica ima pare. Jer tako? Pa onda kaže, bio je u streljani, a direktor streljane kaže, nije nikad kročio ovde. Pa o čemu se tu radi? O čemu se tu radi? Ako je otac nešto, ako su medija slagala, ili su slagala medija i slagao otac, to mora se vidi ko laže.
da poentiramo ovim, znači danas idu samo bogata deca jer se plaćaju ti trenizi. Mi smo svi učili da gađamo i to se držiš dete pod kontrolom, u psihološkom kontrolom i znaš mu zašto i kada gađaš. I kad se braniš, kad je zemlja okupirana, kad te pozovu na rezervnu i tako dalje, a ne ovako. Mislim, to je bio, kad je to program nastave, onda to nije šik metod bogate dece, sad ću da vas upucam. Nego svi znamo, izvini, svi znamo. E, ali sad je to privilegija nekih lažnih elita. Mislim, rešavalo tada međusobno deca pucaju jedna druga? Ma ne, ma nikad nije bilo toga. Nikad nije bilo toga, bilo je uvek poremeć. A sva deca su imala oružje? Cijela generacija? Pa ne, nismo mi imali dozvolu da nosimo oružje, nego smo išli na časove vežbanja i gađanja. U tom trenutku su sva deca imali? Da, da, da. Ne, nikad se to nije desilo. Pa to su bili odlični pedagozi, pa on stoji, pa ne može... Pa šta, sad će da stavi zečeve, pa da glinene vojnike i to. Pa to je bilo pod kontrolom, to je bila nastava pod kontrolom. To je bilo najbolje u bivšoj državi. Mi smo imali ozbiljne ljude, kao što smo imali i ozbiljne psihijatre, i ozbiljne lekare, i ozbiljne izvanredne kadrove su, jer ti kadrovi su uništeni. Sad ja se vraćam na tu koja supervizira socijalne centre, ona je od nas mlađa 10 godina, mislim, aj to što je mlađa nije bitno, nego što ne zna žena ništa. Ne zna, to je jedan mediokritet, ona savjetuje centre kome da daju dete. To uopšte nije više isti program. Ona je učila neke feminističke studije. To nije ništa radila iz neurologije, nije ništa radila iz biologije kao što smo mi radili. Nije radila ozbiljne studije o dečjoj duši. Ja to mogu da kažem, ja sam učenica Piagea i Pierre Grecoa u Parizu bila pre klinike. Znači, mi smo radili direktno, naša obuka tada i mojih kolega iz onog vremena je bila vrhunska. Vrhunska. I psihologa, imali smo Bojanina, psihijatra dečeg, imali smo Ivu Ivića, imali smo Kseniju Kondić, sad je nažalost pokojna, imali smo Boška Popovića, imali smo Bergera, imali smo odlične profesore, oni su se među sobom malo, znate, to je tako uvek bilo na katedri klinike, ali i psihijatre takođe, odlične psihijatre. I gde su sad ti ljudi, nisu mnogi živi, njihova, sad su ih zamenili neki mediokriteti, nije to više. Da li je problem ovde i to što... I to što je sada, deca imaju svoja prava bez obaveze. Znači, danas deca znaju svoja prava jer ih tome ih uče u školi, kakva sve prava imaju bez ikakvih obaveza. Da li je to problem? Ja, na primjer, kad sam ja bio dete, ja nisam imao svoja prava, imao sam pravo da dobijem batine kad god nešto... Pa jeste, šta? Mislim, to je bilo... Ajde, u školi je to bilo blaže, učiteljica nešto sitno, da kažem, preživjeli smo svi, kuće je bilo možda malo gore... A ne samo ja, nego cela moja generacija. Ceo taj program koji je ušao da ne smete ni ćuškicu detetu da date, da ono odmah kaže prijavi tatu, prijavi mamu ako su te ovako lupili, ili po turu, znate, ne zna se kako smo mi vas pitali. Ceo taj program je doveo do ove relativizacije i ono borba protiv diskriminacije. Kaže, satana je diskriminisan. Čekajte ljudi, pa da, ide sad ta retorika. Što smo ga, kaže, diskriminisali? Satana može i onda se izrazi. E, to je ta... Znate, to su ljudi niske inteligencije, plus u tom nagonu smrti, znači bolesne osobe, kako bismo mi rekli, koje su preuzele vlast. A ja tome stalno pričam. Ja 15 godina unazad pričam da u svetu idu u vlast pedofili, prostitutke, narkomani, evo imamo celu tu plejadu, to su kolega Sagatori i ovi u Francuskoj su sve to pričali. I kad zato je sad problem što je ne jedna širila noge, pa je sad ministar, ama nije problem, reci bre, bila si kurva, izvinite sad na izrazu, to si gotovo. Hoću da vam kažem kakve ljude stavljaju. I onda kad takve ljude stavljaju na vlast, šta sad vi očekujete da će oni da urade? To je sve relativizano. Oni kaže, mi se borimo za prava. Pa to su ljudi koji ne mogu da shvate intelektualno, nisu na nivou da shvate ovo što mi pričamo. Oni su ispod prosečne inteligencije. Njihov IQ je nizak. On ne može da shvati da prava bez obaveza ne idu. Nemaš nikakva prava dok nemaš obaveza. To je dijalektički isti pojam. Znači, ti imaš pravo, šta su deče prava? Šta su deče prava ako ne znaš nauku o ljudskoj duši? Ako ne znaš šta dete može u kom uzrastu? Šta je, pravo je da vrši onaniju u 3. godini? Sad će to da nameće World Health Organization, kaže deca treba da vrše onaniju, stimulišite ih u 3. godini. Pa ono ne zna gde je u 3. godini. Te jedva počinje ona svesna memorija. Znači, šta je pravo bez zakona naše psihe? Ništa.
A oni su se svi nakalemili na to, uzeli silne pare iz tih fondova, da lupetaju o dečjim pravima. Dobro, jeste pravo deteta da ako su majka i otac ubice, da ga skloniš, to jeste pravo. Ali ne možeš ti, oni su na ime dečjih prava počeli da otimaju, da prodaju decu, da im sada prave te seksualne pogrešne sadržaje i sad će da im kažu pravo i da ubijete. A zašto je to tako? Zato što imamo, kako je, to su sve nekompetentni ljudi. Ja sam rekla ljudi niske inteligencije, verujte mi da su niske inteligencije, oni su samo lukavi i agresivni. Kad pogledate IQ tih koji prave programe za decu, ja ću o tome posebno pričati u ovoj grupi, mi ćemo vidjeti kakav su, vi ćete biti u šoku kad mi pročitamo kakav su oni program za decu napravili. I ti udžbenici, i ti programi, to sve mora biti spaljeno. Sve. I svi ti crtači da ima krvi, da ima penisa, falusa, ženskih vagina za decu od 5-6 godina, sve mora biti spaljeno. Razumete? Tako će se na čistilištu moramo da donesemo nauku, vratimo staru nauku o dečoj duši. Bez toga se Srbija neće spasti. Bez toga ćemo raditi za program Maltusa koji reducira stanovništvo, a sad će reducirati i decu. Pa ćemo imati ubistva svuda. Relativizacija od strane vlasti koja ide preko svih njihovih sada botova, čak i preko zvaničnika, sistem je kriv, društvo je krivo, svi smo mi pomalo odgovorni, svako od nas i to. Kako vama to izgleda? Ja sam od početka rekla da svako ko relativizuje borbu dobra i zlata je u stvari zločinac. Tu nema relativizacije. Ti naslovi tipa svi smo krivi, nismo svi krivi. Nismo. Mi koji se borimo nismo krivi. Krivi ste vi, bitange, što ste to uradili. Što ste uveli te zadruge, te razne prostitutke koje se slikaju sa ovim pištoljima, što ste tamo napravili, onaj, samo što fali ruski rulet, da se in vivo izvršavaju samoubistva, samo to još fali u Srbiji. Oni su krivi. Mi koji se borimo nismo krivi, nema relacije. Svi smo krivi, to je, ne znam, ne, to je to pranje. To je to izbeljivanje, znate. Kao jadan je bio mali, je bio, pa jeste mali, ali je ubica. Mali su i ovi 9 života, pa ih nema više. Znate, mali je bio, kaže, bio je genije za muziku. A mani me to, šta je bio genije? On je ubica. Znači, lečimo ga, ako se može izlečiti. Ako ne može, ostaćeš dečko intramuros godinama. Da ne ubijaš dalje. Ja neću da kažem, mlad je život, možda se može popraviti nešto. Nije bitno da li će ići u zatvor. On ide u bolnicu i tačka. Ako ga vrate kući bez toga, znajte da je vlast iza ovoga. Da. Onda znajte da je vlast kriminalna. Ja se, kao što znate, malo sam povisila ton zbog afekta, ali vraćam se u normalu tonaliteta. Ja se, kao što znate, protiv relativizma borim. Ja sam pričala šta je etika, šta je psihologija, morala, nema relativizacije. Crno je crno, belo je belo. U životu se svi nekad ponašamo kao da smo sivi, jer svi trpimo i tako dalje, ali kada dajemo normu detetu, onda mora biti ili belo ili crno. I zato je u bajkama za decu, našim starim, imamo mi i naše baš čelik, ali i ove indoevropske koje je francuski naučnik u 17. veku Pero sve svrstao, uvek zlo bude pobeđeno od dobra. A tako nije u životu, ali tako mora da bude u bajci. A ne može onda da kaže imamo noć veštica. Ne može, veštice su slatke, jer u bajci nisu bile slatke, one su kuvale decu. E, vidite šta ta schizofrenija, to je Monarh program koji pravi tu schizofreniju kod dece. Sve to mora, svi ti praznici moraju biti izbačeni, udžbenici revidirani, isterani bar nevernet radnici iz Srbije. Televizije pogašene. Tako je, reality zatvoren i svi ti programi zatvoreni. Ako se to ne uradi, znajte da vlast dalje ubija decu. Hvala vam puno na izmenom vremenu i hvala vam puno novim savjetima. Nadam se da će koristiti gledalcima i da prepoznaju, nažalost, neko će to možda prepoznati i kod svoje dece, zato što ovo utiče na svu decu. Moje saučešće još jednom svim roditeljima koji imaju na stradalu decu, držite ih kao oči u glavi, radite, objašnjavajte deci i kontrolišite internet sadržaje. Ne dajte... A džabe internet kad oni to vide na televiziji? Mislim, sad su svi svalili sve na internet, a vi na televiziji vidite ljude koji imaju par miliona evra,
koji su im idoli, a vide ovamo u školi, vide nastavnike koji su socijalni slučajevi. Malte ne, socijalni slučajevi, izvinjavam se profesorima, ali zaista u odnosu na ove sa televizije, profesori zaista izgledaju kao socijalni slučaj. I kakve su šanse da dete posluša profesora koji ide GSP-om kad vidi ovoga tamo vozi Ferrari, vozi McLaren i slično? Hajde da verujemo da ima još nagona života i u toj deci i da će se svakako ona najjača deca spasti. Čitajte Bruna Bettelheima Značenje bajki. To je knjiga za odrasle ljude, ne samo za decu. Sa puno ljubavi deci koja nisu zakoračila u zlo, objašnjavajte šta smeju, šta ne smeju i kako da se štite. Spašćemo bar neke. Hvala. Poštovani gledalci, moja današnja gošća bila je Mila Alečković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.